Dobro večer, ja se nalazim 11 časove, nalazim se na izlazu ili na ulazu, kako hoćete, Osmakova. Danas negde posle 13 časova ovde iznad na brdu prema Orlji i Bazoviku počeo je požar. Uhvatio je borovu šumu, nisko rastinje i mi kad smo malo pre dolazili sreli smo jedan džip sa vatrogascima. Požar je ugašen negde posle 22 časa. Materijalna šteta će biti saopštena. Inače, prema Beloj Palanci, koja je tamo u ovom pravcu napred, i u brdima oko Bele Palanke, rekli su mi meštani ovde, imat ćete snimak razgovora, da je bilo još nekoliko požara. Danas prepodne, jedan požar bio je tamo iznad Rasnice. Kažu da se pale strnjike, u ovom slučaju ovde iznad gore požar je bio veliki, pretila je opasnost da pređe tamo na drugu stranu prema Bazoviku, tako da su pripadnici vatrogasne čete danas imali dosta posla i sa uspehom završili. Laku noć, pozdrav iz Osmakova.